Danas u praktičnoj ženi porodica Živanović, mali i veliki, pravi nam obrnuti tart sa kombinacijom različitog voća. Lepo! Ljuta papričica, jedna od najjačih na svetu, u kuhinji praktične žene. Pravimo i pileću čorbu sa noklicama, ali i pileće batake u senf sosu. A vidjet ćemo i zašto je Nataša plakala. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.